ja sam jako srećan zbog ove medalje. Karate jeste individualni sport, ali sama, da kažem, ta ekipa i ekipni susret i reprezentacija imaju neku posebnu težinu i unazad decenijama su to, da kažem, možda je onako, imaju posebnu težinu za sve nas reprezentativce, tako da bih pre svega htjela se zahvalim moje ekipi, imenujući svakog momka, zato što je svako od njih doprinao, jer ja sam bio samo jedan delić toga i dao sam svoj doprinos. Pre svega kapitenu Slobodanu Bitoviću, Stefanu Joksiću, Nikolu Jovanoviću, Vladimiru Brežančiću, Cvrkoti, Dejanu i Derosu Anastasiosu. To su momci i koji su zajedno sa mnom došli do ovog velikog rezultata. Mogu da kažem slobodno, ovaj podmlađen sastav reprezentacije sa mnogo ozbiljnim ekipama i mnogo jačim ekipama nismo uspevali da dođemo do ovog rezultata. Takođe, zahvalio bih se selektoru što me selektovao, jer, kao što rekao, čast je raditi za ekipu. Morat ću još da se zahvaljam, zato što je tako, jer jednostavno svoje neko odličje napravljeno i za toga stoji mnogo podrške i, kao što je gospodin Vlada rekao, mnogo rada. Zahvalio bih se gradu i mom klubu, pre svega gospodinu Vladanu Vasiću i mom treneru Nenadu Đorđeviću na nesebičnoj podršci koju sam imao svih ovih godina. Zahvalio bih se svojoj porodici i mojim prijateljima i svima koji su došli da gledaju Evropsko prvenstvo u Novom Sadu. Imali smo, da kažem, možda i breme domaćeg terena, ali bez navijanja i onakve atmosfere, verujem da ne bismo možda došli do ovih rezultata. Tako da još jednom hvala.